Slušate Obešeni radio. Dobar dan, ja sam Igor Zlatković ili kraće Prvi nevenčani i više nisam promukao. Sada je manje toplo, ali zbog imidža sam majicu opet skinuo i na glavu navukao. Ali ne moram baš da rudarim kriptovalute, ja oduvek sam rudar svega i svačega. Ne znam gde ću pre, svašta treba popraviti. Jede mi se sladoled, a jafa mi je načeta. 002, džomba sam ja. Popularna pesma iz vremena kada se išlo u vojsku. Sada je popularnije ići u zatvor. Možeš nešto da naučiš, kao baciš kocku. A meni je toliko dana do odmora ili otkaza ostalo. Ne valja što mi je sve jedno. I što sam sam u celoj priči kao i obično, bez ičije podrške. Baš je bedno. Zato Bata ima bubreg i svestan je realnosti svoje, pa je za sve spreman. A šta posle zlobnice plave, nekoliko meseci odmora, mislim da trebam. Može mi se, nema duga, nisam sluga, da nije tako odavno visio bi negde. Čuvao sam svašta nešto za dan posle, nadam se da sam sačuvao i sebe. A posle ove smorne priče, malo da se igramo, prepoznajte pesmu. Ja kada hoću vodu, upalim pumpu, a većina samo odvije česmu. Idemo na pesmu broj 1. Dobrodošla ti na sud. Posam pasulj, sad ćeš jesti. Ovaj narod jeste glup, mene nećeš ti zavesti. Malo oni, malo ja, sad će svako da ti šmesti. Dobrodošla ti na sud, mutno ti oko, krvav ti zub. Idemo na pesmu broj 2. Niko ne zna koliko si jadna i da ne postoji kazna za te gadna. Ranu stvorim i da je posolim, ništa nisi dala i ne radi ti glava. Ti se hvališ, ne umireš od srama, to drugčije se zove, kakva crna dama. Jedeš govna i svašta si jela, seljanđura je samo pobegla iz sela. E kada bi ovo umeo da otpevam, pogodili bi lako, mada mogu da otpevam kao što bi otpevao svako. Kao ove umetnice što su za mene samo gubitnice, za sve te prostitucije premale su ulice. Mogli bi da se uključite i da u komentarima pogađate koje su ovo pesme. A do tada ne menjajte kanal kada ste već u kanalu. I pozdrav!